Popularna IT konferencija BizBuzz ove godine održana je po šesti put. Svi koji su se zatekli u hotelu Tami Residence u Nišu od 2. do 4. novembra mogli su da slušaju predavanja na temu mobilnih sadržaja, marketinga i poslovanja. Razlog zbog kog su se organizatori odlučili da ovo bude centralna tema konferencije je činjenica da tržište mobilnih uređaja beleži ubrzan rast, zahvaljujući povećanju broja pametnih telefona i širenjem ponude aplikacija za mobilne platforme, ali i sve povoljnijim cenovnim ponudama proizvođača. Veliko interesovanje koje vlada za mobilnim sadržajima prepoznali su ljudi iz MTS-a i na ovogodišnjem BizBuzzu su predstavili svoju Mondo aplikaciju za Android telefone, koja je naišla na veoma dobre reakcije kod korisnika. Na prvo mesto ona je dosta praktična, brže si, jednostavnije pristupa Mondu. Postoji widget, što je posebna novina, koju možete instalirati na vaš desktop i sa njega direktno preuzimati i informisati se o svim dešavanjima koje vas zanimaju, a koje se naravno update-uju na Mondu svakih 10 minuta. Aplikacija je puštena u rad pre nekih desetak dana i beležimo zaista fantastičan uspeh. Naime, ona je svakog dana imala po i preko 1000 preuzimanja, što znači 11.000 preuzimanja za evo tih nekih 10-11 dana, što znači da su korisnici očigledno jedva čekali da tako nešto pustimo. Inače, Mondo je najposećeniji portal na mobilnom internetu u našoj zemlji i zajedno sa svojom web verzijom predstavlja jedan od najposećenijih portala u regionu.